Zajedno sa razvojem tehnologije razvija se i naša mogućnost za lakše sakupljanje informacija. Ovo se dešava na mnogim poljima poslovanja, ali i suviše često se događa da su ove dragocene informacije izolovane u virtuelnim skladištima informacija. Ono što nam je potrebno je sistem upravljanja informacija koji će ih objediniti i organizovati na razumljiv način koji dozvoljava svima u kompaniji da sarađuju i donose odluke bazirane na više informacija, bilo gde i bilo kad. Tek tada biznis postaje istinski vredan. Canon obezbeđuje organizacijama da zabeleže, upravljaju, skladište, dele, očuvaju i isporuče informacije. Kada spojimo Canonov nagrađivani softver, napredne uređaje i ljude, u stanju smo da vam isporučimo potpuno integrisan sistem upravljanja informacijama koji se može neprimetno uklopiti sa postojećim sistemima. Pa kako funkcioniše? Podaci su od ključnog značaja za svaki aspekt vašeg posla, od kadrovske i finansijske pa do službe za odnos sa klijentima. Canonova rešenja obezbeđuju pametno usmeravanje dolaznih dokumenata prema odgovarajućem sektoru. Pogledajmo jedan od tipova ključnih dokumenata – faktura. Pametna automatizacija procesa koji se obavljao gotovo isključivo ručno, naše fakture brzo prolaze kroz skener, dok Irisov softver za optičko prepoznavanje karaktera snima, sortira i indeksuje svaki dokument. Kada je faktura proverena, šalje se odgovarajućem rukovodiocu na odobrenje, čak i kada nije u kancelariji. Vizuelne alatke za praćenje radnih procesa će pomoći da se uoči svako preopterećenje. Kada je faktura odobrena, automatski se prebacuje u finansijski sistem i ide na plaćanje. Više nikada nećete potrošiti sate da biste pronašli fakturu, bez obzira koliko je stara. Kada je jednom unesen, napredna alatka za brzu pretragu vam omogućuje da trenutno pronađete vaš dokument, bez obzira gde se nalazite. Naročito koristan u radu sa osetljivim i važnim dokumentima, Derefor upravlja sigurnošću pristupa, omogućavajući službenicima pristup u skladu sa njihovim ovlašćenjima. Također upravlja kontrolom verzije dokumenta, tako da ste sigurni da koristite najnoviju verziju dokumenta, a imate i pregled ko i kad je izvršio izmene. U granama koje koriste veliku količinu informacija kao što su pravo, računovodstvo ili inženjering, bit ćete u situaciji da šaljete velike količine podataka, a želećete da fajlovi budu što manji. Iris sa funkcionalnim alatom za kompresiju može smanjiti dokument, uključujući i slike, za neverovatnih 50 puta. Ne samo da štedi skladišni prostor, već olakšava razmenu podataka i unapređuje saradnju između članova vašeg tima kao i sa spoljnim partnerima. A kada imate lak pristup velikoj količini informacija, sigurnost postaje važnija nego ikad. Kada je u pitanju štampanje, Follow Me Print sa svojom funkcijom Swipe to Release sprečava da važni dokumenti nenamerno leže okolo. Štampanje sa mobilnih uređaja je podjednako sigurno, tako da možete štampati u pokretu i biti bez brige. Canonova rešenja u vezi zaštite sprečavaju narušavanje bezbednosti podataka, šaljući poruku menadžmentu kada detektuje bilo kakvu neovlašćenu aktivnost kao što je štampanje, skeniranje ili kopiranje. Slike svih neovlašćenih dokumenata čuvaju se ukoliko je potrebno vršiti dalju istragu. Ukoliko ste otvoreni ka inovacijama i novim načinima da budete konkurentniji, kontaktirajte Canon u vezi platforme za sveobuhvatan sistem upravljanja informacijama koji će podstaći produktivnost i obezbediti da vaš posao funkcioniše efikasnije i bolje nego ikada pre. Canon, postignite više od tehnologije.